23. ekonomski forum u Beogradu otvorio je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić uz prisustvo ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kristofera Hila i ambasadora Velike Britanije Edvarda Fergusona. Ivica Dačić, ministar spoljnih poslova u vladi Republike Srbije, istakao je na otvaranju na Beogradskom ekonomskom forumu da Srbija ne menja stav i ističe da jedini način za očuvanje mira na Kosovu i Metohiji poštovanje načela međunarodnog prava i povelje Ujedinjenih nacija. Kao država koja dosledno poštuje te principe, ali još i trpi posljedice njihovog kršenja, Srbija pruža iskrenu podršku teritorijalnom integritetu i suverenitetu Ukrajine, ali i odlučno protiv politike dvostrukih standarda, istakao je na otvaranju Ivica Dačić, ministar spoljnih poslova u vladi Republike Srbije. Republika Srbija je lider po privlačenju stranih investicija u našem regionu. Nastavit ćemo da radimo na skreiranju najboljih uslova za investiranje i negovanju što povoljnijeg ambijenta za poslovanje. Naša posebnost je svakako i u tome što imamo prijatelje širom sveta i što smo otvoreni za saradnju sa zemljama iz svih regiona. Republika Srbija posvećuje posebno pažnju na unapređenju regionalne saradnje i negovanju što boljih dobrosusedskih odnosa. Oni su za nas nerazdvojni deo evropskih integracija i istovremeno jedan od ključnih prioriteta naše spoljne politike. Za Republiku Srbiju je od ključnog interesa očuvanje stabilnosti u regionu i orijentacija ka što intenzivnijoj saradnji u svim oblastima. Svesni smo da su nasleđeni problemi, posebno sa nekim od suseda, veoma ozbiljni i teški. Međutim, našim odmerenim i konstruktivnim postavljanjem doprineli smo i nastavljamo da doprinosimo relaksaciju odnosa regiona. Verujem da je mnogima od vas poznato da smo nedavno bili u prilici da budemo domaćini druge vinske vizije Otvorenog Balkana, na kojoj smo ugostili naše prijatelje i partnere iz regiona. Regionalna inicijativa Otvoreni Balkan i manifestacije koje se održavaju pod njenim okriljem značajne su za jačanje postojećih regionalnih odnosa, kao i za opšte poboljšanje poslovne klime i saradnje u svim oblastima u najboljem interesu naših građana. Članstvo u Evropskoj uniji je strateško opredeljenje i prioritet spoljne politike Republike Srbije. Delimo i zalažemo se za evropske vrednosti i želimo da doprinesemo miru, stabilnosti i prosperitetu Evrope. Verujem da je za svakog pojedinca vreme najvažniji resurs koji se, nažalost, ne obnavlja. Davno data obećanja na Solunskom samitu, još pre više od 20 godina, odavno su izgledali. U prethodnih 20 godina čuli smo brojne poruke o važnosti i visokoj poziciji Zapadnog Balkana na političkoj agendi Evropske unije. Evropska unija je već duže od 2 decenije naš najznačajniji donator i spoljnotrgovinski partner. I mislim da su to jasne i svima poznate činjenice. Evropska unija jeste prisutna u našem regionu, ali smatramo da je krajnje vreme za revitalizaciju politike proširenja i valorizaciju reformskih napora, kako bi se iz faze političkih poruka i signala prešlo u fazu konkretnih. Istorija je potvrdila da je upravo proces proširenja pretvorio Evropsku uniju u važnog faktora na međunarodnoj sceni. Jasno je da u trenutnim geopolitičkim okolnostima Evropska unija mora da sačuva to mesto. A isto tako je potpuno jasno da će sa Zapadnim Balkanom u svom sastavu biti nesumnjivo jača i stabilnija. Ne želimo da prođe još 20 godina i od nedavne Atinske deklaracije, već želimo da naša evropska priča zaista postane što skorija realnost. Zapadno Balkanu je odavno mesto u Evropskoj uniji. Naši narodi to svakako zaslužuju. Savet stranih investitora podržava korenite strukturne promene za stvaranje stabilne ekonomije kao i evrointegraciju Srbije u Evropskoj uniji. Simeon Comokos iz Delfi ekonomskog foruma kaže da je dobra vest novi plan za razvoj Zapadnog Balkana i istakao je, ukoliko ne bude problema o primjeni, obuhvatit će se zemlje kandidate, dodaje Comokos. Prisutnima se na otvaranju obratio i biznismen Bogoljub Karić. Bogoljub Karić je obraćanje učesnicima ekonomskog foruma govorio o njegovom modelu rešavanja društvene krize uz pomoć ekonomije i biznisa. Predstavio je Karić model.
tolerancije na Kosovo i Metohiji, da je tolerancija na Kosovo i Metohiji sada još neophodnija nego 1990. godina, kao da je u cilju eliminacije prisutnih tenzija i nemira potrebno da Albanci i Srbi rade zajedno. Implementacija Karić modela tolerancije na Kosovo i Metohiji za zajednički prosperitet podrazumeva prevashodno stvaranje zajedničkih kompanija srpskih i albanskih koje bi bezbedile privredni rast i sav boljitak koji iz njega ide, uključujući i želju za mirom. Do sada nijedna vlada nije htjela da me imenuje kao pregovarača sa takozvanom Republikom Kosovo, iako ja sa pune 33 godine intenzivno se bavim traženjem efikasnog i efektivnog rešenja za otklanjanje nastalog konflikta na Kosmetu, rekao između ostalog Bogoljub Karić. Za televizijsku emisiju Srbija i svet, koja je gledana u dijaspori i videoportalu www.srbijaworld.info, učesnik ekonomskog foruma Bogoljub Karić dao izjavu na temu bolje saradnje Republike Srbije sa srpskom dijasporom. Gde je ekonomija danas u Srbiji? Evo, ja sam imao priliku zajedno sa vama da čujemo na forumu koji je veličanstveno organizovao već 23. put gospodin Simon, ja ga zovem ovako srpski, Simeona, to je naše ime, i ja sam učesnik foruma, govorio sam o dve teme. Jedna tema, nezaobilazna istorija naša porodice Karić, u prošlom veku, već pola veka je prošlo, kako smo napravili prvu privatnu porodičnu kompaniju u komunističkoj Jugoslaviji za vreme Tita. I imao sam veliko zadovoljstvo i čast da studentima ekonomskog fakulteta, koji su prisutni političkog, kažem nekoliko reći o našoj istoriji. I druga tema koja je mene više interesovala, i tom se bavim poslednjih godina, jer biznis već rade ove mlade generacije, a to je kako, na koji način da Karić model, koji može da pomiri, da budućnost, suživot Srba, Albanaca, Srba u Bosni i Hercegovini ili našeg naroda, bilo gde, građana Hrvatske i drugih država, kako da pomiri i da obezbedi jedan dobru platformu za razvoj tog biznisa porodičnih kompanija. I mislim da u tim zajedničkim firmama koje bi realizovali Srbi i Albanci i ostali na takav jedan način, potpuno bi nestali problemi politički o zajedničkom suživotu i pojavila bi se ona preko potrebna bezbednost za svakog čoveka, svako dete, svaku majku, svaku našu ženu, sestru koju danas nemamo. Političari mnogo o tome govore, a kad političari mnogo govore o nečemu, decenijama o miru, o spašavanju sveta, da to prebacimo sad malo šire, generalno od toga samo ne da nas boli glava, kažem ja danas slušocima, nego dobijemo i upalu pluća. Tako da mi biznismeni to malo gledamo drugačije. I to je danas bio cilj mog izlaganja, kako da približimo našim političarima tu ekonomsku platformu, Karić model za miran život, ekonomski razvoj i uspešan život. Obzirom da se ova naša emisija jako gleda u dijaspori, neki je vaš stav i poruka dijaspori kako da se vrate u Srbiju i ulaže upravo u našu zemlju? Pa nema ništa važnije i lepše, slušajte, nego doći u svoju zemlju. Ja sam govorio i pozdravljam sve i sve vas ljubim i sve vas volim. Znači, vi ne znate koliko mi čeznemo za vama. Ja vam ovo govorim kao otac, kao deda, kao pradeda. Ja sam i pradeda. Imam isto tako svoje praunuke od Amerike do Kanade. I sad kad ste me na ovo podsjetili, emocije moje ste probudili. Znači, ja 30 godina i više, 80 godina, idem po svetu, od Frankfurta, Minhena, Stuttgarta. Skoro nema grada gde nisam bio i govorio našim ljudima. Još u tom prošlom veku naši ljudi koji su otišli
trbuhom za kruhom, kako to kaže naš narod, i imali smo predivno predavanje. Ja sam kao primer prve privatne fabrike u Jugoslaviji pričao o tome kako da se vrate, da ulože kapital ovde u svoju zemlju, tadašnju Jugoslaviju i ostalo. I to je bilo veličanstveno. Ali moram da vam kažem, i tada i sada, mi nemamo spremne projekte i programe da dočekamo te ljude. Kad oni dođu, pa za njih mora da bude crveni tepih čoveče. Jer naši ljudi gledaju u njima tada, u prošlom veku i sada, danas. Gledaju u tim našim veličanstvenim ljudima koji radi u inostranstvu i koji su, jedan broj njih izradio i novac dobar. Oni gledaju njih kroz dolar. Kako da im uzmu te dolare? A ne da ekonomski razmišljaju kako da obezbede njihovim dolaskom, da njihova pamet, njihovo iskustvo ogromno, njihov dar, talenat, oni su završili 10 fakulteta u inostranstvu. Razumete? Od medicinske sestre do doktora, do lekara, da ako hoćete čistačice koje srećem na aerodromu, do kuvara, do svih, svi oni imaju po 10 fakulteta. Imaju tako životno iskustvo veličanstveno. I što god da donesu ovde svojim dolaskom, to je najveći dolar i najveći kapital koji oni donose našem narodu. Civilizaciju, kulturu, odnos prema ljudima. Oni znaju ono što je sveto na zapadu. Kad uđu ovaj hotel ili negde, obavezno kažu dobar dan. Ili doviđenja, hvala, izvini. Kod nas još uvek toga ne. Kod nas još uvek to ide malo drugačije. I zato taj njihov dolazak, tih naših ljudi, to bi bila ogromna stvar za nas. Ali moramo da ih dočekamo sa programima, konkretnim. I ja mislim da još uvek mi to nemamo na tom nivou na kojem treba. I zato ne samo što ne možemo da povratimo taj kapital veličanstven ljudi, govorimo o ljudima, ne o parama, kad kažem kapital, nego, nažalost, nama godišnje odlaže preko 80.000 ljudi iz zemlje. I pitanje svih pitanja je kako zaustaviti mlade koji su završili škole, fakultete, sve, da njihovi roditelji, majke, očevi, plaču, definitivno doživljavaju neviđen slom ili šok kad im dete odlazi u inostranstvo. Nema tu radosti, to je samo tuga. Ono što je neko rodio, odgojio, ide u svet. Moja deca, koja su otišla iz peći, ja sam se tada kao dete ponosio neviđeno, kad kažem dete sa 20 godina, 23 godina, ja i moja žena, da naša deca uče na zapadu, da stiču zapadnu kulturu, zapadno obrazovanje i da ih vratimo ovde. I posle 30 godina deca su naša došla da žive u Srbiji. I moram da vam kažem, kad njih vidim, i kad vidim druge mlade ljude koji dolaze ovde, to je veliko bogatstvo. To je ta nova energija, nova snaga koja će Srbiju da vodi napred i da je diže do neba. Ne zaboravimo mi, mi smo Teslina nacija, mi smo Teslina energija, mi smo Tesli narod i mi smo ljudi sa duhom. Mi imamo svi ovde dijamant, znači imamo dijamant u grudima koji sija. To je taj dijamant koji je Tesla posejao. I svi mi ljudi smo veličanstveno kreativni, vredni i radni. Nisam upoznao ni jednog kolegu koji mi se požalio na nas, Srbe, u Hrvatskoj, Sloveniji, Nemačkoj, bilo gde da rade naši ljudi. Apsolutno imaju najbolju ocenu. Najbolju, to smo mi. Smo veličanstveni. I kao što ste rekli, otvorili ste jednu od najvećih kompanije ovde u Jugoslaviji. Jedna lepa poruka za sam kraj razgovora sa ekonomskog foruma, da budu uspešni i oni koji žele da ulažu u Srbiju. Da budu uspešni, da dođu, da ulažu. I kogod ima viziju, kogod ima projekat, bilo što neka dođe, to je njegova zemlja. Slušajte, ovo je naša zemlja. Znači, mogu, sve sam to prošao, živio sam 30 godina u inostranstvu. Mogu da mi daju šta god hoće. Više volim svaku kafanicu našu, sa škembićima, sa bilo čim što naš narod pravi ili tavče,
bilo šta, nego bilo, ne znam šta, da mi spreme bilo gde u svetu. Znači, ti naši ćevapčići su jači od svega onoga što naprave u najboljim restoranima u svetu. To je naša zemlja. Ja ih pozivam da dođu, da ulažu ovde i da oni budu nosioci daljeg razvoja i napretka svoje zemlje, svoje Srbije. Srbija je nepobediva. Znači, mi smo najbolji. I nema pobede. Pa, služajte, ko može nas da pobedi? Pa vidi se Novaka šta radi. Novak samo ako odluči da pusti nekoga. Ako se smiluje, pa neko možda prođe. Inače, nema pobede. Jokića. Pa svi su naši legendarni. U svemu. To smo mi. Mali narod. Vanredno genetski talentovan. Neverovatno. I prko sine to steraju napred. Apsolutno. Mi ne stajemo, samo idemo. Na 23. Beogradskom ekonomskom forumu, koji je održan u Beogradu u Srbiji, Savet stranih investitora smatra da je potrebno povećanje ulaganja od 3-4%. Tokom dva dana foruma obratio se veliki broj učesnika, državnih zvaničnika Srbije i zemalja iz regiona, kao i predstavnici međunarodne zajednice.